Pašice, pošto si ovde sinoć u nominacijama izrekla, kao što kaže... Pače, da li možeš da dovatiš balon za plafona? Dobro si, sve simpatije kada si pojedine ovde za odgrane nazvala tako kako si nazvala da su to i to. E bili! Koje su tri osnovne, nešto drugo reka, pa dobila simpatije. Ovaj, koje su za tebe tri ženske osobe najveće... Kurve. Ne, kurve. Koje najveće njih ovde, koje sede za stolom? Najveće lige za stolom? Koje su ovde ili generalno u kući? Generalno. Dobro, ajde za stolom, pošto je takva situacija. Meni si rekla za Maju Kovačevića. Ivane! Dobro. I se eglo sam se. Miljana je broj jedan. Koja je Miljana? Miljana, ne znam kako se, Božina Miljana. Obrazloži. Pa Miljana je jako pokvarena osoba. Ona je puna zla i puna mržnje, to i se u očima vidi. Ja ne volim tako pokvare ljude. Ivane, sad si ti... Isti pokvare koje žive u nekom svom svetu, umislili da su nešto. Ne volim to što krade, to što je jako bezobrazna. Pa nemoj da pričam, prekvi. Iga je, i to je to, druga osoba je Aleksandra Nikolić, zato što znam ovaj čime se bavila napolju, kod koga je radila, zašto i ostalo. A onda mi ovde dođe i glumi veliku moralnu gromadu. Ja to ne volim, to sam komentarisala i pre neki dan kada je bila tema vezana za Anđelu Đuričić. Ne kažem ovo za Anđelu Đuričić, nego kažem generalno da ne volim te moralne gromade koji mi se ovde predstavljaju jedno i morališu, veličaju sebe, a napolju su do pre godinu dana ili dve bili niko i ništa. A treća neka bude Anastasija, zato što mi je... Da, pružila sam je ruku, dala sam je šansu prijateljstva, izdala me je i to je to. Izvane Stasija. Izvinite samo što je bilo... Ej, Pakice, Pakice, a što je bilo pitanje? Mnogo toga, pokazala si da si loš čovek, ja ću uvek pitanje. Možda mi zahvaćaš tufere? Uvek ću pričati da su uvek pitanje bilo. I to jeste tako. Čak i ovo sada dok pričam, niko neće ustati da kaže da je drugačije, zato što svi znaju da zaista jesam dobar čovek i da svima sve delim što imam i da sam uvek tu da ti pružim i ruku i da ti pomognem i kad je loše da pitam kako si, ako nismo u dobrom odnosu. A ti si mene izdala prvo time što si rekla da mi prodaješ cigareta, ja sam do tog trenutka delila apsolutno sve što si imala ovde sa tobom. To je to. Ne možeš ti meni da kaže... Ja nisam mogla da ustanem iz kreveta, pa je neko rekao, nemoj, pošto sam Milice, vidi kako se čuje. Neko je rekao, nemoj buditi, nije joj dobro i ti si rekla, a kao da je nama ostalima dobro. I ti si, čekaj, ne kapre, i ti si zbog toga rekao da ti meni prodaješ cigarete, a 10 dana pre toga sam delila apsolutno sve sa tobom, šta? Šta? Toliko koliko si dobro osoba. Znači, kad je neko me loše, loše ćemo tako, koliko si loše, i sa palkom i nije bilo dobro i samo to prokomentarisam. Imaš ti sada, Miljana, imaš ti sada da kažeš? Palčici? Ne, kao me, nego nama. Djevo ga zrata ljigo, me šta da kažeš? Razumijem. Pa dobro, to su njeni razlozi, ona to tako doživljava. Ona je u vezi s Petrućem, ja s Petrućem nisam u dobrim odnosima, moguće da je do toga iskreno ne interesuje njena mišljenja. Ali svaka je čast što ima svoj stav, to pošto. Rekla sam, pa ljiga si zato što svi znamo kako si se ponašala ovde prema Boži, a kada smo došli do reda u prodavnicu, ti si naskakala na Božu, ajde molim te, kupi mi krem, ajde molim te, evo ti pare, evo ti pare. Onda si se tu popela na stolicu i skakala na sve nas. Znači, zbog tebe je Boža ostao gladan cijele nedelje, dok si ga ti napušavala tokom te cijele nedelje, parča hleba mu nisi dala, išla u WC u sinoć, sa Božom pričaš, šlitaš mu se, prenosiš mu da se javi tvoje mami i sve ostalo, da te postavi za Božu, što nije dozvoljan, nikoga ne dogovarati. Ja ne pričam sa nominovanima, ja pričam sa ljudima pored. Šta se dešava, gospodin Milo, tišina? Sada, da. Pričam sa njom, to što Boža sluša. Njegov sva. Ovo, ništa moje. Sada ću ti objasnim. Mislim da... Zbog njegovih grešaka kojih je on napravio ovde, ja ispaštam od strane drugih ljudi. Ivane, da čujem, Ivane! Ivane! Stvarno, ovo je mali izašao iz izolacije odmah na Aleksandru. Daj, ostavite devojku na miru, više ima dečka, bre. Marko, Bila, kojo... Daj, ostavite devojku na miru, imaš svoju devojku, bre. Marko Stefanović nikad ne pominje Aleksandru. Ima svoju devojku. Ne vidim te, ne čujem te. Daj, ostavite devojku na miru. Ostavili smo je na miru.
I uvek znaš... Dosta mi je priča matera! Ivane! Uvedi se Jelenu! Ne mogu ti ništa! Prijatelj! Ivane, Mićo! Ja, Alex! Dobro, ću ja da pričam ili neću? Alo! Ja, Alex, sad nisam spomenula, niti sam komentarisala tu temu, to mene stvarno ne interesuje. Imam ja dovoljno svojih problema da bi komentarisala tuđe. Evo sad ću ti reći. Pa naravno da mi zasmeta što se tako provuku neke stvari iz razloga što i on... Ne, Alex, to sam rekao na intervju da ne mislim stvarno da niti gleda nju, niti komentariše. Stvarno to nisam videla. Ovo mislim da tu Ivan pali huška vatru, što je logično. On sam skočio malo prema. Ne, pa to komentariše temu iz njegovih razloga. On ima pravo da komentariše koga on želi. Ali ja se neću upecati jer ja stvarno ne vidim da nju gleda u nekom... smislu, mislila sam ovo što si sad i Maju prozvao, da je bilo jako ružno. Bez obzira u kakvim god mi odnosima bili, mislim da je to ružno. Samim ti kad provučeš nju, podbodeš mene indirektno. A ja kroz sve to prođem iz razloga što je on taj koji je napravio stranje. Tako je, moja poenta je bila njegov, kažem, ne tebi, Maj. Ali to je već rečeno, a ti se smeješ sad na ovo što on priča. I daješ njima zapravo da on nastavlja s tim. Pa nije dobro. Keriću! Gdje Keriću? Pa smijem se debilu zato što pravi ovo. Ne, smijem se namjerno. Pa ne, namjerno. Pa malo, neću plakati. Smijem se zbog. Važi, okej, smijeću se i ja na mnoge teme. Kad se ja budem smela, nemojte da me pitate što se smejem. Evo, Mićo, ja, Mićo. Najslađe se smejem. Keriću, tvoje mišljenje Ivan Marinković. U pičko, jedno gole, jedno žive. Ko se zadnji smije, najslađe se smije. Tišina! Važi? Peća, dobre! Voli da spušta ljudi. Naravno, da ružiš. Misli da je ovde reality zvezda. Ti to ne dozvoliš. Da je on bog i batina ovde. Sputava sve, ponižava sve za drugare, ne da im da dođu do izražaja, da dođu do reči. Ubacuju se u svaku moguću priču, rečenicu. I to je to. Hvala, Nikola. Smeće, sve najgore. Sve najgore. Ovdje se. Okej. Što ste se smijeli? Ivan, šta treba? Ja sam rekao da predstavljam što se smiješ. Rekao sam da se smiješ. Ne, ja. Ja se izvinjavam. Ljigavac, ljigavac, Mića, ljigavac, zaboravio sam. Godinama zamerate što pojedine dižem, ali šta će to jači od mene? Dobre, okej, imate pravo. Imate pravo. Imate pravo. Drože. On je ovako, pored stola, bude normalno. Ovde kad dođe, ne znam, on se prebaci, ušalta se čovek. To je ta čarobna voda. Dobro. Svaka čas. Gde smo stali, Ćomi? Majo. Majo Kovačević, pitan